Došli nazad na moj kanal. U današnjem videu ćemo da razgovaramo o knjizi Profiler autorke Tamare Kučan. Ono što bih želeo da vam kažem na početku ovog videa jeste prvo da se izvinjavam zbog osvetljenja koje je verovatno veoma loše, ali ja već nekoliko dana pokušavam da snimim ovaj video zato što je napolju izuzetno sivo i ništa se ne vidi, tako da eto, unapred se izvinjavam, ali prosto nije moglo ništa da se učini povodom toga. S druge strane, želim da kažem da ja nemam nikakvu vrstu saradnje sa izdavačkom kućom Urban Art, u smislu da oni meni na mesečnom nivou šalju knjige u zamenu za iskrenu recenziju. Dakle, nije to slučaj. Tamara Kučan i izdavačka kuća Urban Art, kako mi je sama Tamara rekla, svake godine odaberu neke ljude, da li njihove profile na YouTube-u, da li na Instagramu, čiji rad žele da podstaknu. Ove godine je to bio i moj YouTube kanal, tako da se ja ovom prilikom još jednom zahvaljujem i Tamari Kučan i izdavačkoj kući Urban Art. Razlog zbog čega ovo govorim jeste što ne želim da neko pomisli kako zbog toga što je meni Tamara ponudila, to jest ne ponudila, nego mi poklonila knjigu, da sam ja u obavezi da za ovu knjigu dam neku pohvalnu ili bar neutralnu recenziju, što ljudi inače rade, uglavnom ne svi naravno, ali se to dešava kada neko nekome pokloni knjigu da uradi recenziju. Šta više, sama Tamara Kučan je rekla kako ona misli, imajući u vidu ono što ja čitam, da se meni, ne znam da li vidite knjigu, da se meni Profiler neće dopasti. Moram priznati da je mene Profiler prilično iznenadio. Ja sam ovoj knjizi dao 4 od 5 zvezdica na Goodreadsu. Odakle početi sa Profilerom? Prvo sam mislio da ovo nije neki moj žanr koji ja inače čitam, ali kako je knjiga odmicala, shvatio sam, pa to baš i nije tačno. Ja ne latim se često trilera, ali kada počnem da ih čitam, volim da ih čitam. Dakle, nije da su trileri nešto od čega ja bežim konstantno. Dakle, počnem, uzmem ja to da čitam s vremena na vreme, zato što mi fali neka takva knjiga. Međutim, ako ste gledali moje prethodne videe gde sam pričao o nekim knjigama koje su trileri, videli ste i čuli ste da meni uglavnom u trilerima fali doza uzbudljivosti, doza napetosti, doza obrta i detalja na koji po mom mišljenju, čine srž trilera. Kada je u pitanju Profiler, ja bih ovu knjigu nekako definisao kao ljubavno-psihološki triler, i ono što moram odmah da kažem jeste da je Profiler, što se tiče uzbudljivosti, što se tiče detalje, što se tiče obrta, ispunio zadatak. Dakle, to je jedan od trilera u poslednje vreme koje sam ja pročitao koji su zaista radili to što triler treba da radi. Međutim, ne želim da vam otkrijem previše ove knjige, zato što upravo zbog toga što se bazira na detaljima i na nekim vrlo interesantnim, skoro prećutnim stvarima koje mogu lako da se previde, zbog toga upravo ako vam otkrijem te stvari, možda vam upropastim čitanje. Ali ono što bih želeo da vam kažem, evo ukratko, ovoj knjizi jeste da se radi o jednoj devojci po imenu Marina, koja je psiholog, viktimolog, živi u Beogradu, dakle radnja je u 2017. 18. u svakom slučaju sadašnje vreme. Ono što bih mogao da vam kažem jeste da postoje dva događaja u njenom životu koja su nju obeležila. Jedan događaj je smrt njene majke kada je bila veoma mala, a drugi događaj je isto događaj iz njenih, da kažemo, pubertetskih dana koji će odrediti dalji tok ove priče. To je jedna strana događaja u knjizi. Druga strana događaja jeste da se pojavio ozloglašeni haker R koji hakuje banke, ugledne firme, pa čak i policijski sistem kako bi ostvario svoju pravdu. On stiče popularnost u narodu, njega narod voli zato što je on skriveni heroj koji odaje, da kažemo, sve prećutane tajne vrlo važnih ljudi u državi. Međutim, ova priča se komplikuje dodatno kada Nikola, dečko koji radi na sajber odeljenju u policiji, poziva Marinu da se njima priključi kao psiholog kako bi napravila profil
ovog hakera i još nekih osumnjičenih ljudi. I tako sistemom eliminacije došla do glavnog krivca upoređivanjem. Kada Marina prihvati taj posao, ono što komplikuje čitavu ovu priču i što vas tera da ne ispuštate knjigu iz ruku jeste što haker R šalje Marini poruku. Tada počinje Marinino dopisivanje sa hakerom R, a zašto, zbog čega, kako je haker R povezan sa Marinom, sa početka priče, sa Marinom tinejdžerkom, to je ono što vi treba da otkrijete. Ono što ljudi takođe pričaju često o Tamarinim knjigama jeste taj interesantan i možda težak stil pisanja. Ja ne bih rekao da je Tamarin stil pisanja nerazumljiv ili da je pretežak za čitanje. Zapravo njene rečenice vrlo idu u korak sa onim što sam rekao da je uzbudljivost knjige. Primera radi, njene rečenice, ušla je, zatvorila je vrata, spustila je ključeve, videla je na stolu pismo. Dakle, same rečenice nose i vrše dinamiku u knjizi i to je ono što je zapravo dobro, dakle, što vas još više uvlači u knjigu. Međutim, ono što sam ja Tamari rekao i što je moja zamerka kada je u pitanju stil pisanja, jeste što na svakoj strani ima previše tih rečenica koje nešto znače, da me ne razumete pogrešno. Svaka rečenica mora nešto da znači. Ali ima previše onih rečenica koje mi podvlačimo kao citate, slikamo ih i slično. I kada imate previše takvih rečenica na svakoj stranici skoro, to može da dovede i da izazove određenu vrstu izveštačenosti, banalnosti i neprirodnosti, što se kasnije prenelo i na dijalog. I to je ono sa čim se ja slažem što je rekla Anja sa kanala Žitna Venera. Dakle, svi ljudi u ovoj knjizi normalno pričaju. Sem Marine. Mislim, okej, svi se mi razlikujemo u načinu na koji govorimo. Ali Marina stalno ima, ne stalno, ne mogu da kažem, nije stalno, ali u par navrata imala je tu potrebu na više mesta da govori neke apokaliptično preterane rečenice da ostavi slušaoce u snu metafizičkog razmišljanja i to je meni bilo onako malo preterano zato što mi je potpuno izlazilo van konteksta i štrčalo mi je. Međutim, to je to moja zamerka što se tiče toga, što se tiče stila. Međutim, nije jedina, da kažemo, jedini kvalitet ove knjige uzbudljivost. Mislim da naravno, mi prečesto čujemo da ljudi govore kako ukoliko je knjiga u duhu vremena, da je to, ukoliko je donela verno duh vremena, da je to kvalitet. To jeste jedan od kvaliteta, jeste kvalitet, ali ne sme biti jedini. Sa druge strane, pisac ne mora ništa, on ne mora čak ni da piše o vremenu u kom živi. Međutim, s obzirom da je ovo 21. vek, ova knjiga takođe govori o tamnim stranama interneta i vrlo je edukativna u tom smislu. Ja sam naučio razliku između hakera, krekera, lamera, dark weba, deep weba, koliko se na dark webu, nečemu što ne možete da nađete na običnom pretraživaču, koliko se tu vrši tek kriminala. U tom kontekstu govoreći, ako govorimo o duhu vremena, mi živimo u vreme tehnologije, mi živimo u vreme reality programa. Ne mora neko o tome da piše, ali mislim da bi bilo dobro da se i to zabeleži. Zbog toga mislim da je ova knjiga važan dokument. Zato što ona, između ostalog, govori o nasilju nad ženama, govori o tome koliko ćutanjem na nepravdu mi nepravdu vršimo. Dakle, ne morate samo fizički da je vršite. Govori o tome koliko su važne, koliko smo zapravo mi, da li smo i da li smo uopšte zaštićeni svojim šiframa na internetu, prividnim šiframa i koliko. I govori o još važnijoj temi, koje su važnije šifre, šifre srca ili šifre kompjutera. Meni nije bila prilično dopadljiva na početku Marina, zato što u početku vi na nekoliko prvih stotinak, ne stotinak, ali 50-60 strana, ne razumete zašto se ona tako ponaša, ali verujte, do kraja knjige će vam se sve iskristalisati, postoji razlog. Ali meni je pala na pamet jedna rečenica na kraju ove knjige, kada je Marina, kada je skoro kraj knjige i kada je prilično uzbudljivo i ne znate šta će se desiti sa Marinom, jedna Selimovićeva rečenica iz knjige Derviš i smrt, jer svaki je čovek uvek na gubitku. Ja sam se uplašio da će Marina biti ta koja će uvek biti na gubitku, a da li jeste, ostaje vama da saznate.
Ja se još jednom zahvaljujem Tamari Kuče na ovoj knjizi i pročitajte Profiler zato što sadrži važnu poruku, socijalno angažovanu poruku i mislim da svaka žena, svaki muškarac i svako dete treba da pročita ovu knjigu zato što mislim da za svakog ima ovde po nešto. To je to što se tiče ove knjige, pišite mi u komentarima da li ste vi čitali, kako vam se dopala, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!